Izabran je izvođač radova i ovih dana treba da počnu radovi na rekonstrukciji Doma vojske. Da podsetim da je to projekat vredan 3 miliona eura, da ga finansira Savet Evrope preko Ministarstva kulture i Kancelarije za upravljanje javnim objektima. Pored toga, da podsetim da se gradi otvoreni bazen, da je teren sa veštačkom travom otvoren. Dakle, u samo nekoliko desetak dana u Pirotu su pokrenuti više milionski projekti, više milionski u evrima i mislim da je to dokaz da lokalna samouprava vredno radi, dobro radi i da imamo rezultate.